Katastar na udaru hakera, obustavljen promet nekretnina u Srbiji, notari ne overavaju kupoprodajne ugovore, a Republički geodetski zavod zaključao je ceo informacioni sistem. Šta se desilo? Jesu li podaci o svim nekretninama u Srbiji bezbedni? Pitamo Maju Radović iz Republičkog geodetskog zavoda. Ona je gošća Uranka. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama. Šta se desilo? Upravo tako, u utorak ujutru su primećeni napadi na informacioni sistem Republičkog geodetskog zavoda. Odmah su zaključani svi sistemi u Republičkom geodetskom zavodu, koji su dakle mnogo širi od samog katastra. Tu je i naš geoportal Geosrbija, koji podrazumeva kompletnu nacionalnu infrastrukturu geoprostornih podataka. Naime, infrastruktura geoprostornih podataka predstavlja osnov suvereniteta svake države i to je stav Ujedinjenih nacija i zbog toga ovaj napad se posmatra kao i napad uopšte na Republiku Srbiju, odnosno na njen suverenitet. Zbog toga smo zaista dobili odličnu podršku jednog tima stručnjaka koji se bavi sajber bezbednošću i oni trenutno rade na sprečavanju posledica, otkrivanju uzroka, prevazilaženju problema i radi se naravno na forenzici napada. Tu imamo značajnu podršku Tužilaštva za visokotehnološki kriminal, Bezbednostno-informativne agencije, Ministarstva unutrašnjih poslova i svih drugih državnih organa. I dobro, od tog utorka 14. juna, dakle od prekjuče, IT infrastruktura Republičkog geodetskog zavoda meta je intenzivnog hakerskog napada. Kako se to odvijalo? Kako je to izgledalo u praksi? Šta je prvo primećeno? Dakle, primećeno je da je došlo do pretnje našem IT sistemu i zbog toga je, dakle, preventivno sve zaključeno. Mi sad ne možemo ovde da diskutujemo o tome na koji način se sada u tom nekom IT smislu dešava promena unutar IT sistema, ali ili te promene trenutno nema zato što su mašine isključene. Dakle, preventivno, da ne bi došlo do zaražavanja mašina, sva infrastruktura IT-a u Republičkom geodetskom zavodu je, da tako kažemo, isključena. Zbog toga, to je dakle razlog i to je možda ono što je najvažnije da kažemo, zbog toga što je sve zaključano, zbog toga mi trenutno nemamo mogućnost da bilo ko pristupi sistemu, uključujući i naše zaposlene. A sistemu naravno nemaju pristup ni spoljni korisnici, zbog toga što su spoljni korisnici, da tako kažemo, slabe karike u lancu, odnosno oni bi mogli da predstavljaju put kojim bi eventualno dodatni napadi mogli da se šire. Preko kojih korisnika su hakeri sad napali vaš IT sistem? Mislim da bi najbolje bilo da kažemo preko onih koji su spoljni korisnici, odnosno oni koji se uključuju online. Bez previše detalja o tome ko bi to mogao biti. S obzirom da mi imamo mogućnost da se i naši zaposleni priključuju online, da se online priključuju različite državne institucije, online se priključuju notari, niko pojedinačno od njih, da tako kažemo, nije bio neko ko je mogao nešto pojedinačno sam da preduzme kako do ovoga ne bi došlo. U ostalom, primećeno je dakle da postoji ovakva vrsta aktivnosti i prema drugim državnim institucijama, tako da deluje da ovaj napad na Republički geodetski zavod predstavlja jedan deo sistemskog napada prema infrastrukturi Republike Srbije. I dobro, mi smo pričali o svim tim napadima od kako je sve krenulo. Napadi su učestali, bili svuda, lažne dojave o bombama. Znamo svi to koliko podriva i sistem i život u Srbiji, kakvu štetu i posledice može da nam nanese. Za to, ajde da tako kažem, kratko vreme, od napada do toga kad ste otkrili, uočili, je li se nešto desilo? Jesu neki podaci preuzeti? Je li sve bezbedno? Prema procenama stručnjaka koji rade na zaštiti naših podataka, ne bi trebalo da se ovo ni na koji način odrazi na bezbednost podataka koje Republički geodetski zavod ima. I upravo zbog toga mi apelujemo na strpljenje kod građana i kod svih korisnika naših usluga da se ne insistira na tome u koliko brzom roku će ovaj problem biti prevaziđen i koliko brzo ćemo moći da pustimo ponovo u rad prvenstveno e-katastar i e-šalter, s obzirom da oni igraju najvažniju ulogu za funkcionisanje tržišta nepokretnosti. Dakle, te dve stvari su određene kao prioritet za puštanje u rad i za otključavanje u našem sistemu. A što se tiče
Hoćete me malo podsjetiti šta ste me još pitali? Da li je preuzet neki podatak do sada? Za sada mi nemamo takvu vrstu informacije da su podaci ugroženi. A što ne znači da se nije desio dok ne ispitate celu situaciju? Ne bih smela da ulazim tako duboko u analizu toga da li nešto od podataka nedostaje, zato što se deo po deo sistema, da tako kažemo, istražuje od strane IT stručnjaka. Međutim, najvažnije je da razmišljamo u pravcu kakva je ovo posledica na građane. Dakle, ono što je direktni nekakav efekat ove situacije je da nema nikakvih kupoprodajnih transakcija. Zaustavljen je rad na izdavanju građevinskih dozvola, jer za taj proces je takođe potrebna izvesna dokumentacija iz Republičkog geodetskog zavoda. Nema mogućnosti za uzimanje listova nepokretnosti. To utiče na bankarski sistem. Nema mogućnosti za davanje hipotekarnih kredita. Sad ćemo rašaliti sve to kako se preliva, jer je sve to u jednom lancu povezano i pričat ćemo o tome šta će biti nemoguće u narednom periodu, ali sami ste rekli sad da ne možemo da sagledamo kakve posledice sve to može da ostavi po naše građane. Jedna od tih posledica je upravo strah koji se javio kod građana. Šta u ovom slučaju može njih da plaši? Zbog čega oni mogu da strahuju? Pod pretpostavkom da je ipak preuzet neki materijal, da su nečiji podaci uzeti, kako oni mogu biti zloupotrebljeni? Šta može, ako uzmemo sad, ne daj Bože, najgori scenariju, šta može meni ako sam u ovom trenutku ili pre mesec dana kupovao neku nekretninu, zemlju, šta god? I šta može da se uradi sa mojim podacima u tom slučaju? Mislim da je vaše pitanje opravdano u smislu da je to verovatno pitanje koje postavljaju građani sami sebi kada slušaju ovakve vesti o hakerskom napadu. Međutim, ono što bi trebalo da naglasimo je da zaista ovde nije napadnut nekakav kućni računar. U tom smislu ne bi trebalo da postoji tolika bojazan. Znači, ne stoje podaci građana tek tako na izvolte. Dakle, Republički geodetski zavod ima vrlo razvijene sisteme zaštite svojih baza podataka, jer smo mi svesni koliko su to važni podaci i koliko su obimni. U Republičkom geodetskom zavodu naše baze imaju informacije o preko 18 miliona parcela. Na svakoj od tih parcela postoji može postojati određeni građevinski objekat, industrijski objekat, tu mogu biti posebni delovi objekta kao stanovi, lokali, garaže, svi ti, dakle, sve te nepokretnosti imaju informacije o svojim vlasnicima i, dakle, takvi podaci su zaista dobro zaštićeni i mi u ovom trenutku ne očekujemo da je došlo do takve vrste štete u smislu da su podaci ugroženi. Dakle, čim je ta aktivnost primećena, sve je zaključano i to bi trebalo da omogući kompletnu zaštitu podataka. Tu su naravno i rezervne kopije svih podataka, takozvani backupi, tako da bi oni takođe trebali da budu dostupni. I na kraju krajeva, evo kao jedna vrsta utehe, mislim da to građani vole da čuju, sve što postoji u digitalnom obliku takođe postoji i u papirnom obliku i nedavno ste možda propratili da je otvorena, odnosno završena je izgradnja nove zgrade arhiva Republičkog geodetskog zavoda. To je analogni arhiv u kojem će se čuvati arhivska građa koja se odnosi na parcele, objekte u Republici Srbiji itd. Naime, arhivska građa takođe predstavlja jedan od važnih stubova suvereniteta države koja se odnosi na vlasništvo i na nepokretnosti i zbog toga se posebna pažnja posvećuje čuvanju ove dokumentacije. Tako da i kada bi, ne želim to da prizivam, i kada bi sve nestalo, kada bi nekako nestala struja, nestao internet, tako je, dokumentacija svakako uvek postoji u arhivama. Dakle, jedino što trenutno, da tako kažemo, može izazvati nervozu, to je činjenica da ne mogu da se obave poslovi i da ne može da trenutno funkcioniše tržište nepokretnosti. Kad kažete ne mogu da se obave poslovi, onda kažete mi da ne mogu da se obave samo online poslovi ili ako ja fizički sutra kupim nešto, odem kod notara,
Jesam li ja sprečen to da završim? Upravo tako. Vi i ja da sad želimo da obavimo jednu kupoprodajnu transakciju. Vi meni prodajete stan i mi odemo kod notara. Mi to ne možemo da uradimo. Mi ne možemo, za početak notar ne može da nam da list nepokretnosti da bih ja dokazala da je moj stan koji želim vama da prodam. Dakle, tu vrstu informacije ne možemo da dobijemo trenutno, zato što je podatak koji bi trenutno notaru teoretski mogao da bude dostupan je podatak od ponedeljka, a mi želimo i moramo da imamo zapravo ažurne podatke na nivou od 24 sata, kako vi ne biste bili prevareni, da ja možda u protekla 23, 4, 48 sati nisam već obavila neku kupoprodaju ili tako nešto napravila. Tako da zbog toga preventivno niko nema pristup podacima i zbog toga vi i ja ne možemo da obavimo kupoprodaju. Osim toga, ukoliko bismo nas dvoje i sastavili na papiru, niko nas ne može sprečiti da napišemo nekakav ugovor, notar ne može da overi taj ugovor, zato što je suviše velika odgovornost na notaru da overi ugovor za koji ne može da proveri da li se radi o validnoj nepokretnosti, jer ne može da pristupi sistemu Republičkog geodetskog zavoda. Ali kao što sam rekla, nisu notari jedini koji ne mogu da pristupe tom sistemu. Tu su i privatne, odnosno licencirane geodetske organizacije, ministarstva. Jeste sve spoljni korisnici podataka? Sve spoljni korisnici podataka Republičkog geodetskog zavoda, tako je. Dobro. Je li ovo sad kad sagledamo celu situaciju, je li i ovo deo tog hibridnog rata koji se vodi protiv Srbije? Da, dakle, Republički geodetski zavod kao institucija možda nije baš prava adresa da tumači da li je nešto deo rata ili ne. Možda čak tako pitanje nije ni pitanje na koje bih ja lično mogla da odgovorim. Ali ono što je sigurno je da ovo nije usamljeni napad na institucije Republike Srbije. Ovo je, dakle, napad na infrastrukturu. Dakle, i kada se napada infrastruktura puteva, to predstavlja problem za jednu državu. Ovoga puta napada se infrastruktura geoprostornih podataka. Kao što sam prethodno rekla, Ujedinjene nacije geoprostorne podatke smatraju osnovom suvereniteta jedne države i u tom smislu ovo definitivno jeste jedna vrsta vrlo neprijateljski nastrojene aktivnosti prema nama. Ako je nešto cvetalo u poslednjih nekoliko godina, to jeste to tržište nekretnina. Mnogo se trgovalo nekretninama, zemljom, vikendicama i sad je nešto što je bilo u tom cvatu zaustavljeno. Koliko mislite da će još biti zaustavljeno i kakvu štetu sad Srbija? Sad, kako ste mi objasnili u pređašnjem mom pitanju, sve je stalo. Dakle, vi ne možete ništa sad da uradite. Šta mislite? Nadate li se? Dokad se nadate da će biti ovo rešeno? Ja bih na ovo pitanje rado podsjetila na period vanrednog stanja i period kada zbog koronavirusa ljudi nisu mogli da se bave kupoprodajnim transakcijama. Jednostavno, postojala je bojazan da ako izađete iz kuće, bit ćete zaraženi. Da, to je bio strah druge vrste. Tako je. Nisu ljudi želeli da neko ulazi ili izlazi iz njihove nepokretnosti. Dakle, tada smo zbog nečeg drugog bili sprečeni da obavljamo poslove koje se odnose na kupoprodaje. Međutim, ono što jeste zajedničko, to je da u tom trenutku zapravo na prvi pogled je izgledalo da je došlo do pada na tržištu nepokretnosti. Međutim, kada gledamo širu sliku, kada gledamo i period koji je nastupio posle vanrednog stanja, došlo je jako brzo do oporavka tržišta. Ono je odmah skočilo, nadoknađene su sve kupoprodaje koje se nisu dogodile u vreme vanrednog stanja. I šta ste optimistični, će to isto sada se desiti? Da će se upravo tako nešto desiti. Ljudi su samo trenutno sprečeni da obavljaju kupoprodaje i to će dovesti do jednog trenutno zastoja na tržištu. Ja bih koristila taj izraz umesto pada. Znači, jednostavno nisu u mogućnosti da obave kupoprodaju. Čim sistem bude ponovo funkcionalan, ukoliko smo vi i ja namerili da obavimo kupovinu neke nepokretnosti, mi svakako nećemo odustati od te kupovine ako nam je potreban krov nad glavom. Već ćemo sačekati prvu priliku kada to bude bilo moguće i mi ćemo najverovatnije u našim izveštajima o kretanju na tržištu nepokretnosti videti ponovo jedan skok. Tako da zaista očekujemo da ovo neće promeniti. Znate i sami kako je. Kada vi nešto isplanirate, prvo kada planirate da kupite nekretninu, vi
dugo vremena planirate, pa vam onda ode vreme kad krenete da tražite tu nekretninu, pa obilazite stanove. I sad neki kažu da je ovo najbolje vreme kada se i najviše trguje i nekretninom, zemljama, vikendicama, svime. A u isto trenutku vam je ovo vreme letnjih odmora. Ne možete uskladiti vaš, pa rad službi, pa rad onoga od koga kupujete nešto. I vi sad tu 3 meseca vam ovako ode. To stvara nervozu ljudima. To može stvarati nervozu, tu ste potpuno u pravu. Međutim, dugoročno gledano, kada čovjek posmatra ceo svoj život, kupovina nekretnine predstavlja jednu od najvažnijih investicija u životu. Ko velite, neće nekretnina nigde da pobegne, pa da. Ne samo da tako je, ona nema noge, pa ne može pobeći, i to je istina. Međutim, ono što je važno, ljudi ne odustaju od važnih životnih projekata. Ukoliko su trenutno samo sprečeni da nešto obave, oni neće od toga odustati. Osim toga, u pravu ste kada ste rekli da je period tokom juna meseca vrlo jedan period žive kupoprodajne aktivnosti, zato što ljudi žele da to obave pre nego odu na godišnje odmore, a takođe i period negde pred novu godinu. Prosto to su neke dve tačke u godini kada ljudi žele da obave puno svojih poslova. Zaista malo će morati da pričekaju, malo da se strpe. Treba svi da shvate da je ovo u jednom zajedničkom interesu. Nije nam svima malo ista mera. Slažem se, upravo ste. Vreme u ovom trenutku može se ljudima činiti kao veoma važno. Međutim, kada razmišljamo o tome šta je skuplje kao posledica, da li vreme, pa da mi što brže pustimo u rad naše sisteme, ili ako mi jako brzo pustimo u rad naše sisteme, a oni ostanu nezaštićeni pa počnemo da gubimo podatke, onda je mnogo skuplje ukoliko smo mi, što se kaže, brzo delali, a što je brzo, to je i kuso, umesto da budemo oprezni i da sačekamo trenutak kada IT stručnjaci koji rade na sajber bezbednosti kažu ovo je sad u redu, imate zeleno svetlo, možete pustiti u rad prvenstveno e-katastar, zatim e-šalter, kako bi mogli da počnemo da funkcionišemo na tržištu nepokretnosti. E, dobro, ali ja opet sve izokola, ali insistiram. A jeste dobili neke informacije od tih IT službi, od tužilaštva za visokotehnološki kriminal, od BIA, ko već treba još tada, jeste dobili nešto? Jesu vam bar onako rekli strpite se 10 dana? Mesec dana, da. 2 nedelje. Šta kažu? Ja sam još prvog dana razgovarala sa IT stručnjacima. Ovo je treći dan prvo od udara, pitanje, tako? Kao i vi, tako je, treći dan. I kao i vi sam prvo pitanje postavila zato što sam očekivala da će to javnost najviše zanimati. Za koliko vremena će ovo biti rešeno? Koliko vam vremena treba? Kolega koji je IT-evac sa vrlo dugogodišnjim iskustvom je rekao, kogod bi ti sada od stručnjaka rekao vreme, odmah bi mogla da mu skineš onu titulu stručnjak. Nijedan ozbiljan stručnjak u ovom trenutku ne može da ti kaže pouzdano vreme. Akcenat je bezbednost podataka i zbog toga mi moramo, dakle, imati jedno strpljenje zajedno svi kao društvo. Dakle, ovo pogađa ne samo ljude u Beogradu, gde možda je kupoprodajno tržište najdinamičnije, ili u Novom Sadu, Nišu, u većim gradovima, već, dakle, sve ljude u čitavoj Republici Srbiji. Dakle, niko u ovom trenutku nije u mogućnosti da dođe do svojih podataka o nepokretnostima online. Podaci su sigurni, oni su samo trenutno zaključeni. I dobro, još jednom samo da ponovimo pred kraj ovog razgovora, da preciziramo. Dakle, do podataka ne možete online, a možete li do hard copy podataka, do razumem, papira, u papiru. Do papira. Ni u papiru trenutno ne možemo izdavati dokumenta zato što je izdavanje dokumenta takođe vezano za naše baze podataka. Ako se sećate, vrlo često ljudi vole da koriste taj izraz uknjižiti. Uknjižiti dolazi od izraza zemljišne knjige. Dolazi od papirne, da kažemo pod navodnicima, tehnologije. Dokumenti se više, nije akcenat na čuvanju dokumenata u papiru. Vi promene morate vršiti u bazama podataka. Jedan ovakav sajber napad ne može biti razlog da se odustane od digitalizacije, da se odustane od IT razvoja, zato što je to tako ne samo u Srbiji, već i u čitavom svetu. Ono na čemu se radi je samo povećanje nivoa
nivoa zaštite naših IT sistema. To je put. Dakle, put nije da se mi vratimo u papirnu formu, već je put da se nastavi dalje ka razvoju zaštite IT sistema. I samo još jedno pitanje sad. Možda i nema smisla, ali eto, prosto imam potrebu da vas to pitam. Vi rešite sad problem. S kojom drugom službom ste najtešnje povezani bez koje ne možemo opet da dođemo do ovih podataka? Zaista je jako širok spektar institucija koje su korisnici podataka Republičkog geodetskog zavoda. Dakle, to su svi državni organi gotovo. Ministarstvo građevinarstva, Ministarstvo poljoprivrede. Znači, ako sutra neko hakuje njih, mi ćemo takođe biti uskraćeni za sve ove podatke. Ne bi trebalo, zato što oni pristupaju našem sistemu. Dakle, jedino ukoliko bi napad kroz neku od tih drugih institucija ponovo bio usmeren prema Republičkom geodetskom zavodu. Dakle, podaci se čuvaju na jednom mestu kakom pristupaju ostali korisnici. Hvala vam i eto, u želji da se što pre vidimo i naravno da rešite taj problem što pre. Imamo mi dobre IT stručnjake. Biće to brzo. Ja se nadam, da. Hvala vam. Hvala vama. Evo do kraja uranka o čemu još pričam.